Zaposleni u gerontološkom centru mogli su da provere osnovne parametre svog zdravstvenog stanja. Pored oksimetrije, merenja šećera u krvi i krvnog pritiska, članovi ovog kolektiva testirali su se na nikotinsku zavisnost. Odlazak kod lekara svima nama nekako bude nešto što odlažemo i ima vremena i dok ne osjećamo neke tegobe nije neophodno, ali eto, hteli smo i nekako da bude preventivno i bitno za funkcionisanje cele ustanove da naši radnici budu zdravi i funkcionalni. U akciji organizovanoj u susret Svetskom danu zdravlja, koji se obeležava 7. aprila, pored Doma zdravlja i Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika, učestvovao je i Zavod za dentalnu medicinu, dok su predstavnici Crvenog krsta izveli pokaznu vežbu iz prve pomoći. I ovom prilikom je ukazano na značaj preventivnih pregleda i potrebu da se radno aktivnom stanovništvu zdravstvena zaštita učini dostupnijom. Oni treba malo više da vode računa o svom zdravstvenom stanju. Često čujemo na terenu da nemaju vremena da izdvoje malo za sebe, tako da, eto, kažem, i testiranje pušača koje radimo na terenu se pokazalo jako dobro. Prevencija i rana dijagnostika svake bolesti su od ključnog značaja za uspešno lečenje bolesti kod pacijenata i na ovaj način apelujemo na sve svoje sugrađane da obavljaju preventivne preglede na vreme i da se odazovu ovakvim aktivnostima. Preventivni pregledi zaposlenih u gerontološkom centru biće nastavljeni sutra, čime će biti zaokružene ovo nedeljne aktivnosti Kragujevačkog instituta za javno zdravlje. U planu je organizovanje sličnih akcija i u drugim radnim organizacijama.